Podnest kurčenje ne mogu. Ne, Stefan, Stefan i ostali bi možda voljeli da ja skačem svaki minut i govorim i vrtim jedno te isto u krug. Kad sam ja u pitanju, ovako, ne znam, zato što si rekao glupost koju sam 20 puta rekao. Ovako, jeste. Ovako, ja... To je bilo juče pitanje isto. Da li je ljubiš samo za... To je Milan rekao stvari. Da li je ljubiš samo da bi spuštao loptu jer si provalio da je to neki... Ma ja nju ljubim 24 sata. Pa nije 24 sata. Ja nju ljubim za crnim stolom u krevetu van crnog stola. Ona je meni cura. U trenutku kada pomisli da Maja može da skoči na njega i nešto, on se okrene pa je polje. Ma ja to je tako ništa, možda ispalo. Ali on u onom trenutku nije nema to demantovao. Nema šta to ispada zato što ja u tom momentu ništa nisam napravio da bi nju ljubio da bi spustio loptu. Ja Maju, morate shvatiti da ja se neću jedno te isto non stop što se tiče Maje. Meni da s njom nije lijepo, neke druge stvari meni da s njom ne pašu, ja s njom već sad imam bolji odnos Ivana nego neki dan. Ja s njom imam bolji odnos sad nego prošli dan. Ona mene i sada posluša, u nekim situacijama naš odnos bi bio još bolji. Mi sad pričamo o totalnim glupostima, nekima do neki dan smo pričali o puno ozbiljnijim stvarima. I puno ozbiljnije stvari su bile problem. I bile su tu tuče i to. Počeo sam uspostavljati s njom neki koliko toliko... koliko toliko i razumne razgovore i počela me slušati u nekim stvarima i odnos nam je počeo biti bolji. I iće polako na bolje. Ove gluposti, ove priče, to ja ne jebem 5-9. Da se ja ustajem ovdje da pričam, ja Maju volim. Maja je strašno ljubomorna, posesivna, ima visoke kriterije. Ja ih pokušavam ispuniti samo zato iz tog razloga što ja Maju volim. Filipe, sad kad opet ti kažeš da je ona mnogo ljubomorna i da se vas dvoje u super odnosima posljednjih par dana, da li je slučajnost to što se Dalila vratila Dejanu pa Maja više nema tu, ako ništa drugo, taj strah da ti ćeš možda opet nešto sa Dalilom? Ma ne, ona ima tu, to ljudi kad imaju tu ljubomoru, nije sad to ništa specijalno, ni samo Dalila, ima tu i drugih osoba s kojima ja nikad nisam imao ništa, nešto, niti ću imati. Jednostavno, ne može ona to obuzdat kod sebe. Ali ja pokazujem njoj s tim nekim stvarima koliko mi je stalo. Nema problema, okrenut ću se i vamo. Nema problema, neću imati kontakt ovdje, neću sjediti s nekim. To je opet neko i poštovanje. Ja se osjećam malo u nekim stvarima i dužan Maji. Ja sam Maju prevario ovdje, ja sam Maju napravio Maji neke stvari i ja sam rekao ovdje, bit ću 110% ispravan prema Maji. A sada... to što ljudi misle da ja spuštam loptu ili da ja Maju ne... Ma ja mogu Maju ostaviti. A nema toga koga se ne može ostaviti, pogotovo ja s Majom da ne želim biti, ja bi nju ostavio jedan, drugi dan, peti, šesti, sedmi, haos, ovo ono, ja bi to izdržao, to bi stalo. Uzeo papče, jebe mu mater, usta mu jebe, tako da znate. Usta mu jebe majke. To bi stalo, uspio se i prošle godine i Janjuš u tom, isto se pričalo se isto ovako ko za mene, isto se uspio odvojiti od nje. Jebe majku usta. I čak i kad je bila s Čorbom i kad nije bila s Čorbom, uspio se on skloniti od nje. Nije to toliko, razumiješ kako mi sad predstavljamo situaciju. Meni se ne da skakat stalno. Ja ovdje, kad se iznerviram pa kad skačem na svaku pa kažu joj daj, ajde pričao si 5 sati, joj daj šta se nervira, joj ovako i onako. Neću jednostavno, više jedno te isto da objašnjam. Djevojku volim, pokušavam neke stvari, hoću da me počne poštovati, slušat u nekim stvarima i borim se. Ne volim ovo ponašanje nadmeno kad ovako dobar dan, ovo ono, ne treba joj to, može normalno neke stvari. Ja nju volim. Ja da se želim odmaknuti od nje Ivana, ja bi radio na tome. Ne bi ja radio na tome da ja slušam njene uvjete i neke stvari da ispunjam kod nje. A sad, kroz neko vrijeme, da li će ona shvatiti da su neke stvari bolesne koje ona mene traži? A jel nije bolesno da ti prihvataš da poštuješ bolesna pravila? Vidi, jeste, ali... E, me razumeš? Jeste, ali kako kontrirati u tom momentu nekome ko misli da je to, da to tako treba biti? Jedino, ja nalazim drugi način, jedino da ja njoj uvjetujem iste stvari. Ja vidim koliko se ona smori kad ja nju pitam, a di si ti sad gledala? Aha, sad si pogledala tu i tu. Znaš koliko me boli briga. Di je pogledala bilo koja žena koja je sa mnom. Znaš koliko me ne zanima. Zamisli da ide korzom. Sad,
šeta korzom ili kako kažete centrom i sada ja razmišljam gdje sve u koga pogledala. Ali ja moram sad da se umešam i da kažem slobodno, da to, Maja, izvoli. Da to nije tako. Ali ja njoj zamjerim. To nije tako i on, mislim, šta okej. Šta nije tako, samo, Maja? Evo sad ću ti kažem. Upravo sad govorim, stani, ne. Stani. A ne mogu da kažem, ja tako što to ne odgovara. Vidi, Ivana. I on meni zamjeri sto puta, ja to radim u većoj količini. Da, nisi me čula. Ali on to radi nisi mnogo. Nisi se probudila se na ljevu stranu mozga, pa me nisi razumjela. Ja ne. Ja njoj zamjerim. Iz tog prostog razloga što sam rekao kod Arka na intervju. Iz razloga zato što ona meni takve stvari zamjera. Nije i onda zamjeraš isto. Ja njoj neki dan objašnjam. Da li ti vidiš koliko je glupo ovo što sam sad tebi zamjerio? Da si prošla kroz sobu i ne znam pogledala u njega. Jel vidiš koliko te iznerviralo to što ti ja namećam, ali da, to je tako. Dobro, a znaš šta će mnogi da pomisle sad? Mislim, sad razgovaramo. Da ti u stvari isto si toliko bolesno ljubovaran, pa imaš pokriće to što je i ona, pa kao, ako ne mogu ja, ne možeš ni ti. Ma vidi, ja jesam Ivana i posesivan i ljubomoran, to sam ja priznam. I to je tako, ali ako mi nije, ako mi nije partner ljubomoran, toliko nemam potrebu ni ja da budem. Ja mogu njoj da ne zamjeram apsolutno ništa, vjeruj mi. Vjeruj mi, pogotovo ovdje u kući, ja nemam problem s tim, ovdje ima i kamera i toliko ljudi nas i prati i gleda i ovo i ono, znači znaću sve. Mogu totalno ladno da sjedne negdje na trenem da me nema pola dana. Pa jo, ako je nešto krivo napravila, saznaću. Okay. Znaš ono, ali ne znam, teška je, ne razumije ona ni sad. Majo, da li ćeš da dodaš nešto, digu. Majo? Glupava. Htjela si da dodaš ili si odustala? Pa ne, mislim, nemam sad ništa pretjerano. Jesam ja i to, mislim, glupo sad i reći od mene ljudi poznaju, ja jesam i bolesno ljubomora i posesivne, sve to stoji. Nikad bez pokrića, sve to s razlogom. Ja sam njemu toliko verovala napolju, dok me nije prevario, tad ja njemu ne verujem ništa više. I morat će mnogo vremena da prođe da on povrati to moje povrenje, ako uopšte povrati. Jer ja tako funkcionišem. Ja kada ako neko moje poverenje ne prokucka, zašto bi ja nekom pravila scene? Uh-huh. Ako me povrdiš, ja tako funkcionišem. Moja greška može što pređem preko istih stvari, a ne zato što se posle toga tako ponašam. Tako da, jesam ja dosta ljubomornija od njega, ali nije to baš tako kao što on kaže. I on meni dosta puta kaže, gdje sad gledaš? Aha, aj sad se ti okreni na ustranu. Znaš, obostrano je. Stvarno je obostrano. Da, ali on kaže da je on takav zato što si ti, pa sam ga ja pitala da mu nije to pokriće. Nije, takav i on. Da, njemu je dobrodošlo što si ti takva jer je on isti. Isti smo. Majo, sam ja malo više da, još jedno ću te pitam, tu moram da podržiš što je Stefan rekao, on je jedan moment tu nije demantovao da si ti njemu pravila neka... Ma, to su nepisana pravila. Ja njemu samo kažem ono što meni smeta, nisam ja... Niče ni mama, niti on moj, ne znam šta, da sad tu kao pravila. Ali jednostavno znao šta meni smeta i šta ne bi voljela da mi se dešava i da mi radi. Baš iz tog razloga što mi je to mnogo puta urađeno. Eto, naprimjer, ja saznam neke stvari možda jutros koje nisam ni znala, pa mi to poremeti skroz negdje sva dešavanja u glavi. Maja, sad te pitan kao žena ženu, ti si inteligentna i svašta si prošla, nisi kao od juče. Da li je ikad nametanje pravila pomoglo bilo kakav odnos da funkcioniše? Da. I da li je to u stvari samo odlaganje katastrofe? Zar ne trebate da pustite, razumeš, da ga pustiš da bude to što jeste, pa ako ti se svidi... Pa da, slažem se Ivana sa tobom. Ne, to je tako. Ja sad naglas razmišljam, ništa te ne ubeđuje. Ne, naravno, slažem se ja sa tobom, ima tu istine. Zato ti kažem da ja baš iz tog razloga, zato što mu ne verujem za neke stvari, jer on, mislim, on meni baš kaže, dobro, to su možda tvoja tri bivša momka. Pa da, ali to su moja bivša momka. To su, na primjer, tri devojke sa kojima si ti imao nešto. Ona, Sandra Čaplić i Dalila. Znaš? I sve to dok si bio u vezi sa mnom, osim Dalila koja je bila posle Sandra Čaplić. Mm-hmm. I koja je veća težina? Ja nikog nisam do ovdje došla i prevarila. To što sam ja uradila neke stvari posle dva mjeseca ili kada sam bila sa mnom, to mislim da ne može da se poredi sa težinom odnosno dok je neko bio sa mnom u vezi. A da ne govorimo o stvarima koje su se dešavale u spoljnom svijetu. Nego ljudi nisu realni. Pričaju onako kako njima odgovara u datom trenutku. Mislim, mene to zaista ne interesuje šta će ko da kaže. Mene ne interesuje ko će šta da kaže. Pa i možda čak za koga bi trebalo da me interesuje, ja se ne bi ponašala tako kako se ponašam. Majo, da nisi lako razmišljala. Na primjer, ti znamo mi sad Filipa kako ga znamo, on se predstavlja kao muškarčina, jel? I ima nekako drugačiji odnos prema ženama drugim, postavlja im uslove za ovo, ne uslove, ajmo reći, želi da je dominantni. Ako dok tebe posmatraš sa njim, kao da si mijenjaš ti konstantno ulogu, ti si ta koja uslove stavlja, moraš biti ovo, moraš biti ovo. Na šta je ljubav?
Znaš šta je ljubav? Ljubav je kada osjetite šta jedno drugom treba u tom momentu. A ne da ga ti, kako tebi u tom odnosu odgovara, da ti njega klešeš. On, vjerovala ne, ja mislim da se on i tekako tebe stidi. Znaš kako? Zato što je, na primjer, Dejanu zamjerao kada mu je nametnuo među redovima, kao kakva je Dalila bila prije. Šta misliš nakon ovih svih tvojih postupaka? Neka, znači, sklanjam odnos, šta je on radio s tri žene što je bilo? Samo sam vrlo iskrena i to je problem. Bez, ja sam rekla, meni se zameraju te neke stvari. Ajde da krenemo redom, ko je kako da izvineš Ivana, dnevni termin je sranja napravio. Po ovde ne bi pogledao ni pop da dođe do sveštva, ženo, priznala si neki dan da je seks u pitanju. Šta? Znači, nedostatak te emocije, nedostatak konverzacije ozbiljnije, nedostatak mogućnosti da se priča razvije, da ode u nekom drugom smjeru, ti seksom, druže, nadomješćuješ. Ko to kaže? Kod tebe Janjuša je totalno drugačiji odnos, jer su njih dvojica totalno drugačiji profilno muškarca, čemu mi pričamo. Hvala Majo, hvala Irma. Janjuša, da li imaš nešto da dodaš? Samo ovaj, pošto ti si me digla i za pitanje. Ja sam te pitala i da nisam, trebaš da se javljaš. Ok, ne bitno, nego ja pričam onako kako ja vidim i kako sam ja doživio ili ti bilo šta i kako mislim da jeste. Ona sad kaže da Filip nije uopšte iskren u ovom odgovoru kako daš. I Filip naravno da nije. Nikad neće reći stvarno šta, kao što ni ja nisam u 100 situacija rekao. Ne treba mu tenzija čoveku, realno. Pa rekao između redova. Pa naravno, između redova. Pa evo ja kažem, ne treba mu tenzija, šta rade ti ljudi, ne treba mu nemir. Ja znam da Filip, ja kad sam rekao Filipu prošli put... Oni bi sad želeli da budu sa mnom. Ti si samo zato što sam ja. Ja kad sam prošli put bio rekao, kad sam rekao Ivana, izvini, kad sam rekao da ona, da Filip vidi stvari puta 10 od onih što neko vidi njemu. Razumeš? Naprimjer, njemu se zameralo mnogo manje nego što on možda i vidi i osjeća. A nije skako tako na nju ni davaju ultimatume. On to sa tolikim žarom priča. A dobro, proživeo jedan deo toga s tobom. Ali ona prvo da Ivana da se kažem nešto. Razumeš, on je realan jer to se njemu desilo. Znaš ti koliko bi mene, evo sad ti mene da pitaš, lupam odnos... Verujem da čak i ovo što pričam sad mi je suvišno, ali ajde, hoću da ti uporedim. Da me sad pitaš odnos Janjuš Sandra Čaprić, Majo, šta ti mi... Ne zanima me, nemam komentar, ne vidim, prosto nije deo mog života, preskačem temu da me ne interesuje. Evo, komentarisat ću, ne znam, Dejana Dalilu, Aleks Maturu. Ja sam dobio da komentarisam, izvini. Ali to neću, ma nisi ti dobio, ti si... Zato, pa baš drago da što se Filip nalazi u istoj situaciji koji ja. Ali dobro, Majo, svi smo došli u reality i zna se da mora da se... Obavezan je posao osnovni da kad vas vodite priča da govorite. Bez njih nisam ni vrijeđio, ni ti ružno rekao, samo sam rekao... Skačeš dva puta... Znači, bolje zna Filipa ja nego vi svi. Što te nešto boli? Dobro. Da te pitam, da ti lično ne vidiš razliku odnosa prema tebi Filipa i Filipa prema Dalili? Ne interesuje. Da ne vidiš totalno razliku u njemu kao muškarcu? Završila sam izlaganje, čovječe. Hvala ti, Anja. Djoka, djoka. Dobro, idemo dalje, ljudi. Dola, jebote žena. Pitanje za Čorbu, tiše, ljudi. Dobar dan. Dobar dan, Čorbo.